Mi smo puno projekata sproveli zajedno sa HELP-om, sa KFE-om sproveli i sprovodimo, a evo sada i sa tom organizacijom ASB. Ja se radujem što su u ovom projektu prisutni i gradovi Novi Pazar, Kruševac i Dimitrovgrad, tako da ćemo i sa njima menjati iskustva i mislim da Pirot može da se ponosi time da povezuje nevladin sektor, vladin sektor, obične ljude, a naravno kao što vidite i donatore poput nemačke vlade.